Hodamo po marketu i mislimo šta kupiti za večeru. Izbor gotovih jela je velik, ali kako odlučiti šta uzeti? Znamo da je dovoljno samo podgrijati ili naliti toplu vodu da večera bude gotova. Ma uzet ćemo nešto pa kud puklo da puklo. E, Igore, ovo je nešto za tebe. Okreni to da se vidi. Na tek ovo da probam. Daj, da vidimo šta je to. Na tek ovo da probam. Da vidim, da vidim.